kradem i pamćem, skraćujem i prošlost, otimaju vekove, araju azbuku, čekićaju grobove, izdiru temelj, razmeću kolove. Kuda da čedam s visokim dečanjima, gde da predignem patrijaršiju? Uzimaju mi ono što nikome nisam uzao, moje lavre i prestonice. Ne znam šta je moje, ni gde mi je granica. Narod mi je u najmu i rasejanju, pale mi tapije i zatiru postojanstvo. Zar da opet zatrapim svete arhangele, da mi pomunare ponovo ljeviško? Očni živac su mi odavno rasturjali, sad mi bijeli štap otimaju. Žrtveno polje sa krvavom travom ne smem da kažem da je moje. Ne daju mi da uđem u kuću. Kažu da sam je prodao. Zemlju koju sam od neba kupio, neko im je obećao. Ko im je obećao, taj ih je slagao. Što im ne obećao, ono što je njegovo. Zato ju rišaju na mene u družini. Kivni što sam ih poznao.